Poštovani gledalci, emisija Reč više. Moj današnji gost će se sam predstaviti onako kako se inače predstavlja. To je, izvoli. Ja sam Milenko Miki Avramović, kafeđija ovdašnji, beogradski i srpski. To mi je bitno. Ovo, ono ime i prezime, ajde, ali ovo kafeđija ovdašnji. To je malo arhaičan naziv u srpskoj literaturi 19. veka. Dobro, je li to danas tako pogrdno ispadne ili ne? Pa, ne, kako se uzme. Neki novokomponovani smatraju da ih to unižava, a ja smatram da mi to plus. A krčmar? Krčmar nema više krčmi u Srbiji. Sad imaju nazivi krčma, šta to znači? Krčmiti, rasprodati. Ako je u tom smislu, sve su krčme. A odakle inače reč dolazi krčma? To je turska reč? Krčma je od krčmiti, a u srpskom jeziku krčmiti znači nešto rasprodaja. Aha. Kaže raskrčmio. A čekaj, pa šta je onda u rasprodaju u kafani? Pa rasprodaja je kada čovjek kupi celo jagnje, pa rasprodaja je u sitne delove. Da što to tako možda se zove. Kažu da je najveći uspeh ovih inspekcija u posljednjih 15 godina to što su sredili WC u kafama. Je li to istina? Pa, ko je pažljivo slušao Dobricu Ćosića kad je postao predsjednik Srbije, kad su ga pitali šta je najprioritetnija stvar u Srbiji, moj prijatelj Dobrica je rekao jednu rečenicu koja je antologijska. Rekao je da se reši klozetsko pitanje Srbije. Klozetsko pitanje Srbije. Onda su negde, a onda pamtim i pokojnog premijera Đinđića jedan puta, čak mislim da sam i ti s njim upoznao, kod oca u taboru. On je meni rekao, znaš, kaže, care, kad pođem, kaže, da vodim delegaciju na Avalu, pa na spomenik neznanom junaku, zamišljam oni stariji, kaže, državnici koji dolaze, gde ja da zaustavim ako budu hteli da izađu napolje. I mislim da je to imalo nekog smisla, da je od tada zaista Srbija napravila jedan vidljiv progres u tome. Dobro. A ona muzika unutra koja se čuje sad stalno, to je u svetu tako? Znate, u Srbiji ili nečega nemate uopšte, ili imate mnogo. A muzika je ona neophodna da bi se odradilo tamo ono zbog čega se ide? Pa ne znam, što se tiče muzičkog sadržaja, klozetskog tipa, to je neki valjda novi pravac ovdje, ja stvarno ne znam. Dobro, ti si ugledni beogradski kafeđija. Tako kažem. Dobro. Šta to podrazumeva? Ugostiteljstvo trebalo bi da bude prvo sociologija. Sociologija? Sociologija, apsolutno se slažem, jer sociologija izučava odnose među ljudima u društvu. Da. Kafana je, šta ja prodajem? U stvari prodajem iluziju da je život mnogo lepši kod mene nego onaj ispod čega smo došli u kafanu. Da biste to postigli, morate poznati istoriju, kulturu, morate poznati običaje naroda kojem služite i morate da težite nečemu, to je državotvornosti. Ne, nisu teške reči. Znam, ugostitelj koji nije ambasador svoje zemlje, on ne treba se baviti tim poslom. Jer moja dužnost je da predstavi moj narod na najbolji mogući način. Niti smo mi divljaci, niti koljači. Mi imamo tradiciju koja je u funkciji Evrope 21. veka i to treba samo prezentovati na način koji ti ljudi iz Evrope razumeju. Mislim da je to jedini način da mi ne budemo skrajnuti. Slepo crevo stalno. Slepo crevo nečim. Ja stalno govorim da moje kolege iz Beograda, bar one što ja poznajem i veoma poštujem, mi možemo da izađemo na crtu svakom u Evropi. Pa šta to sve nudi kafana, kad si ovo sve rekao, da smo ambasadori? Vidite, mi živimo u teškim ekonomskim vremenima. Sada je akcenat na tim ekonomskim momentima u Srbiji, a rekao bi i u Evropi. Iz jednog prostog razloga, ja ne smem da ljude koji dođu kod mene razočaram, jer život ih razočara. Znači, ti ekonomski momenti, socijalni momenti, niko ne sme da izađe iskompleksiran da ne može da plati. To je jako bitna stvar. Ukinuti ljudima takvu vrstu moći, potencije u krajnjoj liniji, da on možda dođe, da bude važan, makar u jednom segmentu svog života, to se često dešava u kafani, je velika odgovornost na ugostiteljima. Mi moramo da prilagodimo sve što se dešava kod nas, vremenu u kome živimo i da ga predstavljamo i da težimo da bude mnogo bolje od onoga što jeste. Ti znaš tačno kad vidiš gosta,
Na ratima, šta taj očekuje u tvojoj kafani? Mogu, teško je to reći, naravno, ali mislim da mogu. Bar ljudi koji žive u Beogradu, to su ljudi koji još uvek imaju radost, imaju iznenađenje, imaju očekivanja kada dolaze. U kafanu, da. Traže posebnost, to znači da malo ima toga u pravom životu i to je ono što mi prepoznajemo. Jer negde detektovati želju čoveka koji dođe u restoran je već pola posla. Zašto? Misliš u smislu da zaradiš ili da on bude zadovoljan? Ili jedno i drugo? Ugostitelj koji je ovako, ja imam neke definicije što se tiče pohlepe u ovo vreme. Ne, ponekada je sramotno zarađivati kada niko ne zarađuje. Treba, ugostitelj koji ne deli sudbinu svog naroda, ne vidi mu srećnu budućnost. I pokazalo se da je uvijek tako bilo. Jer ako pogledate Drugi svjetski rat u Beogradu i ko je pažljivo iščitao, ljudi koji se bavili crnom berzom, to su nažalost bilo dosta ugostitelja u to vreme, ljudi koji su nečasno proveli to vreme teško po srpski narod, nisu dobro završili. Nigde ih nije bilo. A ko se danas se bavi ugostiteljstvom? Nažalost, to je jedan od problema koje država očito nema snage ili nismo došli na red, ne može da reši. Danas se bavi ugostiteljstvom kogod hoće. Šta to znači? Kupiš prostor, iznajmiš i daš ime? Pa ne znam, čak i gora tragedija, recimo, ne znam, skrati spavaću sobu i otvorio kafanu. I onda... Sve je tako lepo ruralno, ima samo 4 stola na kvadratiću, u stvari nema ni da kupi. Meni izaziva podsmeh, u svo poštovanje ljudi koji to časno rade. Kada neko otvori etno restoran, ja tačno znam da je zamenio nameštaj kući. Kupio novi nameštaj. I onaj stari je stavio, onda kaže to je easy and loose, kaže to je opušteno, to je divno. To što te ubola opruga u neke delove tela, to nema veze. Što je to rogobatno, nema veze. I etno u sred Beograda, evo? Pa vidite, život zatvara krugove. A onda kada se svedete na kružiće, to ispade tako pomalo grotesno. Kako gledaš na ovo zatvaranje onoga što je nekad bio šmek Beograda, neke stare kafane? Ja lično smatram, i o tome dugo razmišljam, Srbi ne žele da budu Srbi, ne znaju šta će. Stare kafane Beograda su istorija Beograda, istorija naših predaka i dokaz da smo mi negde došli. Da li to znači da smo mi bolji od naših predaka? Sigurno ne. Ali znači nešto da mi nemamo sposobnost da nastavimo tradiciju naših predaka i ti strani nazivi koji su preplavili Beograd, nema ništa protiv, čak smatram da je Srbija u prednosti u odnosu na sve bivše ex-Jugoslovenske republike. Mi imamo dva pisma, i ćirilično i latinično, smatram da oba zaslužuju da budu u upotrebi, ali je vulgarno kada neko napiše trade, komerc, ćirilicom i sad bi neko trebao da se fascinira. Jedna Šveđanka me pitala, kaže, šta znači pektoran, pektopan? Ja kažem, molim, kakav pektopan? To je restoran. To je restoran ćirilicom. Mislim, zaista, toliko stvari sami sebi zagorčavamo život time. Stare kafane su nešto, izvornost naša, odakle smo mi potekli. Još niko nije promenio ćevapčiće. Niti ima adekvatan naziv za to. Ali su razna srpska jela preživela lingvističke promene u nazivima da bi bila čak, ako je verovati starijim svedocima, i lošijeg ukusa od onoga što je bilo. Što je nekako bilo? Pljeskavica je pljeskavica, ona ne može da bude hamburger steak jer je to sasvim drugačije, ali većina ugostitelja želi da... Hajde, objasni ljudi, što je razlika među hamburgera i pljeskavica? Moj savjet je da u osrednjoj kafani probate pljeskavicu i u osrednjoj kafani i u najboljem prodavnici brze hrane na svetu probajte McDonald's i ono što vidite, to vam je razlika. McDonald's, naravno, nemam ništa protiv, ja sam čuo da prodaju negde oko 3 milijarde jedinica za 24 sata na zemaljskoj kugli, nikad se nije desilo trovanje, to je zapoštovanje, to je istina. Ali šta to znači? Ta industrija plaća cenu globalizacije prvog oblika u hrani, a to je cena steak sosova. Da biste vi pojeli jedan hamburger, morate imate kečap, morate imate sve one sosove koje idu uz to, jer to meso koje se tamo jede nema prirodni ukus mesa koji je apsolutno na prvom mestu da bi pljeskavica... Zato u pljeskavicu samo ide luk, ili tako? Ide luk, ide paprika.
ono što je najbliže kod nas, jer šta je to srpska kuhinja? Prvo, ne postoji srpska kuhinja. Zaista? Pa što sad si stavio prst u oko? Nisam stavio prst u oko. Ako krenete, ne znam, od Beča Balkan kreće. Od Beča kreće Balkan i ne znam gde staje, valjda do Irana ide. Sve ono što se vidi, ako vidite Bugarsku, Rumuniju, ako vidite, ne znam, Makedoniju. Ali ja sam to video negde, ta influenca koja je na Srbe ostala iz tih prostora, negde ima 7-8 vrsta srpskih kuhinje. Imamo srpsku dalmatinsku kuhinju, imamo srpsku slavonsku, imamo srpsku baranjsku kuhinju, imamo srpsku bosansku, imamo crnogorsku kuhinju. Naravno da se ne povrede Crnogorci, ne ulazim u političke aspekte toga. Onda imamo hercegovačku kuhinju. Imamo staru srpsku kuhinju, to je makedonska kuhinja ili skopska kuhinja. To je stara srpska kuhinja? Naravno. Tamo su bili prestonice, da. Naravno. Onda imamo vranjansku, imamo pirotsku, imamo vlašku kuhinju. Da smo organizovani, da imamo strateške pristupe tome, to bi bio jedan enormno veliki rezervoar za te usluge gde smo mi projektovani u Evropi da dajemo i bilo bi jedno enormno nacionalno bogatstvo. To nama služi za razlike. A sad se to nabrava. Koliko je u svim tih kuhinjama jela za koje možda reći da su srpska? Ja se plašim da kažem za bilo koje da je autohtono srpsko jelo, da je prilagođeno srpskom ukusu. U svakom slučaju da, ali da je autohtono srpsko jelo, zaista ne znam. Ako mi znamo priča o pasulju, krompiru i tako dalje, znamo li kad stigle ti proizvodi? Pa stigli sredinom 19. veka. Da krompir je došao iz Amerike. Znači, onda ima i čak i neke cinične priče, recimo, ja pamtim jedan vic, dok sam dugo radio sam s Amerikancima i tražio moj prijatelj da napravim tipična srpska jela. Ja sam napravio ovo, ono i na kraju sam napravio salčiće. Dobro. Salčići se prave od svinjske masti. Da. I kad je on pojeo jedno 7-8 onih vrućih salčića sa džemom, pitao je mene od čega je ovo. Kad sam mu ja rekao da je od svinjske masti, čovjek je počeo povraćati. Zašto? To nikad tamo nije. I onda je rekao, kaže, vi ste lud narod, vi od svinjetine i torte pravite. Ja vam kažem, potpuno se slažem, ali veoma ukusne. To kao što ste i sami videli. Zašto to pričam? Nama niko ne može da ospori kreaciju. Znači, to je ono kad kažeš dalmatinska, srpska dalmatinska, slavonska, srpska, slavonska. Jel su Srbi živeli na tim prostorima? E sad, što mi pretrpeli? Germanske influence, italijanske influence, mađarske influence. Šta, odete u Bačku? Odete u Banat, Bačku, sremska kuhinja. Svugde vam... To je švabska, tu su švabe naše koje su živeli tamo. Svugde vam provejava taj ukus. I sad, naravno, bilo bi cinično, ja sam više pristalica da tražimo jednakosti od razlika, jer nam je lakši život, jer razlike su nas i dovele do ovde gde jesmo, a smatram da nismo do nas stigli, inače ne bi ni sedeo danas ovde. Mislim da te sličnosti treba nas da vežu. Meni, recimo, posebna čast kada mene pozovu iz Splita da budem u žiriju za izbor dalmatinskog jela. E sad, koja je razlika to dalmatinsko jelo i srpska dalmatinska kuhinja? Ali recimo da mjese. Vidite, razlika je u narodu. Hrvati i dalmatinci su narod koji ja poštujem zato što vole svoju zemlju. Vole ono što smatraju da je njihovo. Ima jedna knjiga, zove se Blago u Hrvata. Dobro. To podrazumeva, niti je kuvar, ništa, jedan istorijski vodič hrvatske kvalitetne kuhinje. Oni su izmislili 30-40 vrsta jela. Zaista? I to postoji. Zove se Blago u Hrvata, ta knjiga. Poprilično dobro napisana, teško dokaziva da nije to. Ja vidim da ima dosta naših jela u tome, naravno ostavljam njima nek procene. Oni sve čine da svoju državotvornost preko toga predstave svetu. I ja im želim sam uspeh jer imaju volju. A šta mi činimo kad su iste, kad je reč istim stvarima? Šta mi činimo? Mi osporavamo. Kad je hrana, dobro. Mi počnemo od osporavanja. To nije ništa, ja sam to video. To prave tamo bolje, ovde, onda pojede sve to i negde završi se osporavanjem. To je srpski suviše. Tipično. Tipično srpski. E onda vi odete u inostranstvo, ja znam sad jedne kuvare koji su pobedili u Istanbulu u jednoj veoma, veoma teškoj utakmici. Pobedili su za kreaciju, za ukus, za inovaciju. Ti ljudi se vratili ovde. Znate, manji tekst je njima bio posvećen nego nekom osrednjem kriminalcu što je napravio neki zulum na beogradskim ulicama. Mi ne možemo tako nigde. Jer ti ljudi zaslužuju svu pažnju.
To je jedan ogroman broj ljudi saznao za taj srpski uspeh, ali samo u Srbiji nije propraćeno. Kao za sve stvari kad krenu. Od prilike. Dobar, ipak mi nisi odgovorio koja su to jela za koje možemo da kažemo su srpske autoktona. Ovako, ja sam negde čitao, imao sam sreće da sam imao i neku manastirsku literaturu. Prava srpska jela su manastirska jela. Mm-hmm. Nažalost, Srpska pravoslavna crkva to drži poprilično zaključano. To zašto? Imeni nikad. Jesu to ona jela koja jedemo kada odemo u Hilandar u njihovoj kuhinji? Od prilike, ali to su jela odricanja, to su jela posta, ali ima jela i slavija. Mm-hmm. To ima u Žiči da se vidi. Čak ima jedna cinična konstatacija da su Nemanjići mladi umrli zato što su jeli dosta divljači, a onda kažu da su umrli zbog toga mladi. Mi smo dosta koristili proso. Misliš da to istina nije istina? Ne mogu da dokažem. Dobro. Mislim da su kompetentni neki, ne znam, medicinski ljudi za to dokažu. Dobro. Poprilično je teško ući u tu distancu od, ne znam, 800 godina. Vratiti se unatrag. Mi smo imali dosta hrane, jeli smo dosta divljači, jeli smo korenastu hranu, jeli smo zrnevlje, proso, sam hleb u ovom obliku kakav je došao postaje poznat u 17. veku tek. Drugo, a šta se voj... tada jeo? Proja uglavnom? Proja se jela, ljudski vek je trajao 40 godina i moramo imati to u vidu. Jelo je se dosta prirodne hrane. A i dan danas, recimo, vidjet ćete kada neko vam nudi one knjige kako preživeti u Srbiji, vi ćete vidjeti da vam nude hranu naših prapredaka. To je hrana kad se jede bukov list, kad se jede kiselica, kad se jedu mnoga jela. Čorba od koprive. Od koprive, naravno. Ja pokušavam da ti to... Ti to imaš na svom jelovniku, imam, u tvojom restoranu. Znate šta, da bi mogao da prodajem bečku šniclu, jedan od preduslova je da prodajem ono što su prodavali moji preci. Dobro. I negde to izbjegavanje srpske kuhinje, mislim da ta instant rešenja koja nam nudi globalni svet, napravi ovo, napravi ono, neće nas nigde da odvede. Mm-hmm. Meni je najsmešnije kada neko dovede poslovne partnere sa zapada i traži stekove. Zato što kaže to je sigurno. Onda umjesto rakije nudi viski. Da, to je sigurno. To je negde nepoverenje u sopstveni narod. Taj nesrećnik ne zna šta onaj misli dok sedi sa njim. Da. Onda je htio jedan stekove, ne bi ni došao u Beograd. Da, ne bi ništa, naravno, protiv stekova. Dođu ti Austrijanci i kaže, odlično, imamo divnu bečku, bečku šniclu. Kaže bečka šnicla na šabački način. Dobro. A evo ti pričaš na potpuno drugačiji način od drugih ugostitelja. Tu pozdrav, ti si odakle? Ja sam Čačan. To s ponosom kažeš? Da, sa ponosom. Mm-hmm. Zaista sa ponosom. Dobro, si ono seosko dete ili gradsko? Ja sam seosko dete, gde sam naučio, ne znam, negde sa pijetetom da se odnosim prema hrani, nema bacanja hrane. Ima nešto što užasava me po Beogradu, to je bacanje. Kada vidiš hleb... Hleb da se baca, baca se hrana, poručivanje, to je to arhitipska glad koja je vidljiva, mora da bude enormno mnogo. Čekaj, dok sad donali, čuo sam uglavnom ugostitelji sa Kosova na duple porcije. Znate šta... Pa kaže, odmah uzmite pola, što to znači u kafanju? Pa, tu je cela zarada. A jel? Da. U onoj pola je ipak... Pola je ipak cela zarada. To ti možeš da proceniš. Ja to mogu odmah da procenim. Šta su bila jela tvojeg detinjstva? Pa bila su seoska jela, bila su kuvana jela, meso se jelo 5-6 puta godišnje. Zaista? Naravno. Jer ja nisam znao da se goveđe meso jede dok nisam otišao u svet, da se školujem. Jer je ljubav prema kravi, prema volu, merila se sa ljubavlju prema deci, prema članovima domaćinstva. Uh-huh. Jagnjetina se jela 2 puta. Svinjsko meso je uglavnom bilo zaštićeno preko zime. Ali je to bilo srećno detinjstvo i ukusi tog mog detinjstva prate mi dan danas. Uh-huh. A koji najjače? Šta poželiš nekad kad si recimo u svetu? Želim da jedem kačamak. Kad god vidim negde da mi nude cornflakes, ja setim ovog kačamaka. Onda volim one moje sireve, volim onaj sok iz sira da popijem, volim čvarke. Vidim, ubacio si da ti kod sebe u restoranu imaš jagnjetinu sa kačamakom. Tako je. Srbi enormno vole kačamak i jagnjetinu. Još kad prođu malo, oni duvan čvarci malo prođu kroz... Naravno, onda je to jedno, ajde da kažemo, gastronomsko putovanje u detinjstvu.
preslatko. Jesi znao tada da ćeš, jesi ikad nešto oko šporeta radio, pomagao svojima, pa da si je prepoznao sebe? Jesi ti kuvar inače? Ne, nisam. Ja sam ekonomista po formalnoj profesiji. Dobro, mislim, da li srednje, to sam jedan drugo. Ja to znam. Ja sam, moj prvi početak je bio kod Amerikanaca da radim i kod njih da biste napredovali, morali ste da naučite sve. To je uključivalo i posluživanje i kupovinu. A gde kod Amerikanaca? U Beogradu, američkoj ambasadi. Dobro. Radio sam dugo za njih i od njih sam naučio ovaj posao, odnos prema poslu. Hvala im. Uvijek ne zaboravim da im zahvalim. Ne znam šta bih od njihove kuhinje uzeo, ali odnos. A to si teo pitan, šta si ti naučio od njih? Baš ne mnogo. Jedna profesionalnost, ili tako? Samo odnos prema poslu, odnos prema onom koji troši novac. A to je da biti? To je meni jako bitna stvar. Onda ta psihološka profilacija ljudi koji troše novac je veoma bitna kod Amerikanaca. Dobro, sad ekonomista. Kakve to veze ima sa poslom koji iskoristi? Mogao bih da razmišljam dugo o tome. Tamo gde sam ja rođen, većinu dece zbog nerada plašili su glađu. Ne, ne, majka, nećeš mi ga ti jesti do sutra. Jeste, umrećeš ti od gladi sutra. Ja sam kazao, vidi ovaj restoran, ovdje ne možda umreš od gladi. Otprilike ja se šalim, ali negde te poruke koje prate čoveka u detinjstvu, negde čovek stavi u podsvest, u ostalom i tvoje knjige su poruke detinjstva, i negde to je naš životni vodič. Mi koji dolazimo iz tih seoskih sredina, pod uslovom, ja mogu da pričam za moju generaciju, imali smo dva teška domaća zadatka. Jedan je da budemo uspešni, da se obrazujemo i da budemo iznad svega pošteni. A može li se to kad uhvati grad? Može. Može. A ko koga pokvari? Grad tebi ili ti grad pa grad ovaj... Ja lično mislim da neko mora da bude spreman na kvarenje. Da bi bio pokvaren, onda mu ide lakše i veoma uspešno to završi, ako želi to. Dobro. Ekonomski fakultet, jel? Da. I dok se studira ekonomski fakultet, razmišljali su o ugostiteljstvu ili ne? Nisam razmišljao o tome. Pošteno vam kažem, ja sam došao kod Amerikanaca da radim kao student na sredini negde i hteo sam da odem u Ameriku. Hteo sam da naučim engleski jezik jer sam ruski govorio dobro. Da vidiš gde je taj nesporazum. Da vidimo gde je taj nesporazum bio. Da bi naučio engleski jezik, počeo sam da radim kao vratar i tako sam napredovao. Trebalo mi je otprilike 8,5 godina da bi bio menadžer ili direktor. Jer sebe smataš menadžerom pre svega u ugostiteljstvu? Jesi ti onaj koji bira hranu? Da. Jesi ti onaj koji organizuje, koji će goći da dođu, koji će voleti, koji neće restoran? Morate poznavati mnogo. Sad bi ja otišao u široko, ne bih hteo, ovo je ipak emisija nekog drugog karaktera. Čovjek mora da formira u glavi ciljnu grupu. Ko su ti ljudi koji će dođu kod vas? Šta ljudi ti očekuju? To je menadžerski, čisto menadžerski pristup sam. Kako mi to možemo da uradimo? Koliko para ti ljudi imaju? I o tome mora strašno se voditi računa. Naravno, ja to radim sa timom mojih ljudi, jer čovjek sam ne može ni kokice da prodaje. A šta fali kokicama? Kokicama ne fali ništa, samo treba i to neko napravi da bi neku prodao. Ti misliš na kokicu, ne mali na koke, ove što se kaže, dobra koke. A ove dobre koke? Dobra koke ušle stvari. A to više nije in. Ne, ne, čekaj. Ti zoveš ovako, ti imaš kod tebe klijentelu koja se zove mama Tange i tate Bitange, je li tako? Pa otprilike negde tako imaju, opet se vraćam na to, ponekada čovjek najviše čuje kad gleda. Dobro. I ja vrlo često gledam tako neke nemoguće spojeve, nezadovoljstva ljudska koja pokušava kafana da pomiri, pa između toga su mame Tange, nezadovoljne, frustrirane, muškarci jučašnji, kako ja to kažem, pa onda tu je tašta ili svekrva, zavisno kako je to, se odmah vidi ko je, kome se pažnja obraća i negde pokušavate to da pomirite. Ali to postoji. Postoje razni razlozi zašto ljudi žive zajedno. To je, kao što ja kažem, zašto ljudi idu u restoran, pa nagonski. Jer ljudi moraju da budu sa nekim. Ne mogu da budu sami. Tako da, moj posao je poprilično interesantan. Čekaj. Ja sećam jedno vreme da se kod tebe dolaze ovako razne političke opcije. I sad dolaze. Pa kako ih rasporediš da se... Pa lako ih rasporedim. Oni su Kobajagi neprijatelji. To si shvatio. Ja sam to shvatio davno, jer oni, pozicija i opozicija, imaju smisla dok su oni onakvi jedni i drugi. Dobro. Jer kada oni... Ima jedan vic
koji se prepričava, nemoj nikada ti se desi da pred milicajcem ogovaraš kriminalca, može se desiti da je njegov rođeni brat. Pa to ćemo prevesti i na ovo ovde, jer imaju razne političke opcije. Skoro... I policijske opcije. Vrlo policijske opcije, jer Srbija, ja ne mogu setim jedne divne knjige, dobio sam mlađeg Vulića na poklon o jednom policajcu. Prvo školovao na srpskom policajcu. Srpskom policajcu. Ja nisam znao da li da se smejem ili da kukam. Jer Danas je toliko... Je Mladenović, i... tako... Ta sam Mladenović, čuveni školovani policajac. On je, nažalost, dijagnoza Srbije. Ja to... To je potpuno isto za 120 godina. Da, tačno, to je 860-a, 70-a, tuda, negde. I sad kad pričamo o tome, to je naš usud o potkazivanju, o prisluškivanju, o procenama, ali uglavnom se lome tuđim ratom. Pa da, i one kriminalne radnje koje su bile tada. Naravno, i sad su modifikovane. I samo su sa novim sredstvima, što bi se rekao. Samo modifikovane. Na um je uvek isti, je li tako? A, krajnja namera je uvek isti. Dobro. Sad, nešto ima interesantno, ali prvo da mi završiš u priču, šta sa telohraniteljima radiš? On ulaze kod tebi? Telohranitelji se izgrle iz Ljube, međusobno, jer oni rade isti posao. Iz raznih ekipa, što bi rekao. Iz raznih ekipa i to su najčešće iste agencije. Dobro. A onda, da bi bila predstava kompletna, glavni akteri, oni odlaze u potpuno različite ćoškove i svaki me pita šta ćeš ti sa njim. Ja svakom kažem, makar ti znaš čiji sam. I svi veruju da sam njihov. Dobro, a sad, pošto to oni sad gledaju večeras, će prestati da dolaze u... Ne, ja njih volim. To je moja Srbija, mi smo takvi i moramo da živimo takvi. Da li treba budemo bolji? Da. Da li ja to mogu da promenim? Ne. Ne, onda skažeš, ili se pridružuješ, onda to znači ili... Ne pridružujem se, mogu da ostanem u ulozi posmatrača. Jer Ujedinjene nacije, kada pošalju vojsku negde, kažu da su neutralni, a svi nose oružje. Da li je to moguće? Vrlo je nemoguće. Volio bih da ispričaš jedan lep deo života restorana Sinđelić vezan za bombardovanje. Bombardovanje je nešto, ja bi umro, ne bi znao ništa o srpskom narodu, da ne zvuči cinično, da nije bilo bombardovanje. Znači, povezala se kafana, razmišljanje u kafani i ono dok ti bacaju bombe po glavama. Bacaju bombe po glavama. Jedan aktuelni, sadašnji, vrlo visoki srpski političar okrene mene u to vreme i kaže, majstore, molim te, dolazi japanska delegacija, napravi nam nešto da ih bacimo s nogu, da ne misle da smo propali. U sred bombardovanja? U sred bombardovanja, na početku je bilo, čak bila neka vrućina, pamtim, dolaze svi Japanci crno obučeni. Pamtim da sam napravio ladnu supu od krastavaca. Dok sam živ, to ću pamtiti. Ladnu supu od krastavaca? Jeste. I tamam posedali Japanci, to se pije iz onih malih posudica. Tog trenutka zasvira sirena. I najstariji Japanac ustane i kaže, svi pod sto. Cela kafana počinje se smeje. Japanci stidljivo gledaju ispod stola, ko je ovde lud. Opet onaj pogleda, pogleda, niko ne reaguje ništa. Svi se smeju. Njihov domaćin se smeju, ja sam se preturio smejanja. Posle 5 minuta ustaju Japanci i sede i do kraja ručka niti jedu, niti govore. Samo ovako rade. To sam zapamtio kao nešto... Koja ti je klijentela dolazila tada? Ti si imao ljudi koji su dolazili u određeno vreme da bi posmatrali nebo? Svi su dolazili, nažalost, to je neko vreme, nažalost, ja to kažem... Spoznao sam tada mazohističnost Srba, ima tu elemenata mazohizma u tome, jer odi mene pogodi, a on je već nešto razbacio. Pamtim jednu užasnu sliku kad su bacili neku grafitnu bombu na Obrenovac. Tad sam mislio, tad je bila duga, tad je gorelo, ja sam mislio da smo gotovi. To je jedno jezivo stanje, ali taj srpski duh u tom vremenu je čudo, nešto što nisam znao. To hrabrenje, ne mogu ni nama ništa. Jedan put je ustao jedan čovek, pamtim, dođite, majku vam, da vidite šta možete. Jedno nenormalno stanje, sve ukupno. I mi smo olako preko toga prošli. Da su to, recimo, doživjeli neki takozvani ti herojski narodi sa zapada, ne znam, da ih ne imenujem, tu bi se pravili filmovi, tu bi se pravilo milion stvari. Mi imamo samo jedan film, ona Nebeska udica koju je napravio. Apsolutno, mi ništa tu ne vidimo. Nekde kao da smo se pomirili s time, kao da im je neko na to oprostio, ja im nikad oprostiti neću, zato što je to, oni su uništavali imovinu naših predaka, uništavali su imovinu naših roditelja,
Uništili su nam možda i budućnost razaranjem tih fabrika. Ako im je neka vlast to oprostila, ja nisam. E, samo ako razmišljao sam logično. Amerikanci bi nas sigurno dobili na polju kulture da su nastavili. Oni su vratili sebe unazad. Su toliko ušli sa, ajde da ne bude banalan rock and roll, umetnost i ostalo, filmska industrija, i vratili su jedno 10-15 godina sebe unazad naš odnos prema njima. Slažeš se? Ja slažem da je čak i više to. Oni su instalirali nešto. Mi smo i za vreme komunizma, Srbi su negde, ja sam to slušao, voleli Amerikance. I ako može da se to kvalifikuje ovako ili onako, lično mislim da su Amerikanci u krajnjoj instanci najveće razočaranje za Srbe. Njihov odnos na Kosovu prema nama, njihov odnos prema istoriji ne postoji de facto, jer tamo gde sam ja rođen u Čačku postoji aerodrom gde smo mi slali, spašavali njihove pilote. Sve je to zaboravljeno. Oni su nama ponudili jedno instant prijateljstvo, kesicu. A ne, i zaboravljaju da su u nekim selima tamo gde si rođen su WC-i stariji od njihove države. Ja, nažalost, to je WC-i, dudovi i tako dalje, ali ovo da zaboravim, za vreme bombardovanja, naš političar, u to vreme je bile moderne trenerke. Dobro. I pozove mene predsjednik mesne zajednice, hoće da nam ubiju, kaže, tog političara. Ja kažem, ko da ga ubije? Pa kaže, hoće Udba. Kažem, nema Udbe, kakav Udba ga ubije, ako vozi ga u noć u naše selo. I odveze ga on u selo, ali on, da bi bio važan, kao što je naučio, bude važan, on obuče belu trenerku. Dobro. Tad na radiju svi, kaže, jurimo, kaže, američke pilote, bacaju lokatore, odu seljaci i prijave političara, misli da je američki pilot. U beloj trenerci. Nećeš ime da mu kažeš? Neću da mu kažem, jer mu skočio raditi. Jeste. A, onda znamo, to je tvoj školski drug. Neću da pričam o tome. Dobro. Ne zaslužuje to, ali to je istina bila. Dobro. Ja ću poslije odjavi da kažem ko je to. Ne volim. Dobro. Jer neki političari, mislim da su političari samo zbog rejtinga. A, dobro. E, ovako, mnogo se priča, izašlo je dosta tih knjiga Titova kuhinja. Je li ona zaista postojala ili ne? Jeste. Zaista? Jeste. Titova kuhinja je postojala. Ja sam posle američke ambasade držao diplomatski klub u Beogradu i imao sam problem sa radnom snagom. Ja sam, Tito je umro 80. godine, ja sam to i otvorio negde početkom 80. Ne mogu tačno setim. Znam da je bilo neko vreme posle Titove smrti. I ja sam nalazio najbolje kuvare na svetu, to su Titovi kuvari koji nisu imali više posla. Pošto je Tito umro, oni su radili kod mene, ono, honorarno. To su kuvari koji su mahom školovani u Švajcarskoj. Sva znanja ovoga sveta, ti ljudi posebno... Kulinarskoga. Ja sa pijetetom mogu da pobrojim. Ostali su i Hrvati i Slovenci, svi su ostali ovde. Ja izražavam divljenje tim ljudima ukoliko su još živi, ja znam ih nekoliko još da su živi, oni su bukvalno sve znali. I taj Titov kuvar je, Titova kuhinja je po meni bila ekstremno kreativna. Ja znam od tih kuvara da su svaki dan za Tita spremali 6 do 8 jela. Najbolje se prolazila posluga koja je to jela. Morala proba, je li? Naravno, ta prisnost Josipa Broza. E, probaj ovo, onda taj proba pred njim. Mnogo ga voli, ajde proba. Jeste. Ja sam to čuo mnogo puta i ti ljudi, zaista hvala im za sve ono što su doprineli srpskom kulinarstvu kroz njihovo znanje. Sad ovako, postoje neka jela koja se ruču u kafani, kažu su dobila svetske nagrade. Je li to istina? Kao recimo Karađorđeva šnicla, pa onda stek. Je li to istina ili ne? To jeste istina. Mića Stojanović, koja s pijetetom pominje, možda... On je bio Titov kuvar isto. Isto je bio Titov kuvar, to je naš vodeći možda kuvar. Čika Mića Stojanović je živa legenda srpskog kuvarstva. On je, ajde da kažemo, izmislio Karađorđevu šniclu ili bolje rečeno kreirao Karađorđevu šniclu. Kreirao je za potrebe neke strane delegacije koja je htela da bude nešto pohovano, ali da ne bude bečka šnicla, da ne bude cordon bleu. I Čika Mića je shvatio da imamo kajmak, imamo najbolje meso na svetu, imamo jaja, imamo prezle. I sušeno meso sa malo luta. Ne, nema sušenog mesa u Karađorđevoj, samo ide kajmak. Samo kajmak. Ali njeguški stek kasnije, na zahtev, da mi oprosti crnogorsko rukovodstvo, koliko je živo, mislim da je Vidoje Žarković ili neko je tražio od njega pandam Karađorđevoj šnicli, on je napravio njeguški stek i obmotan u njegušku pršutu. I to bi se tako... To je sve zasluga Miće Stojanovića. Dobro. A kako ti gledaš na ona neke veoma bitne stvari vezane za kuhinju? Kao što su ajvar,
pa šljivovica, to je isto za našu kuhinju. Pa su ih drugi zaštitili? Pa evo vidite, ja pozdravljam sve Slovence, najveće proizvođače ajvara na svetu i šljivovice. Baš sam video velike zasade paprike i šljiva u Sloveniji, pa im se divim, eto, na hrabrosti. Pa dobro, ali na svu sreću... A divi se i gluposti ovih koji što dozvolili? Ne, na svu sreću sam iščito lažni car Šćepan Mali, kad sam bio poprilično mali, pa Šćepan nije pristao da bude lažni. Poštujem ga zbog toga. Dobro. Kako to sad vratiti? Jel tu postoji neki, si upoznat, postoji... Mora, nažalost, da se doda neki prefiks na ime, mora da se napiše stari srpski, pa onda ajvar, pa onda mora ovako, onako, jer zamena tih patenata, to je uvod u to novo globalno društvo gde nećeš ti moći praviš ajvar. Mora bude srpski ajvar, ne može slovenački. Da li ti je poznato da su sajantolozi zaštitili oko 100 oznaka bivše JNA? Prvi put to čujem. Oni su to zaštitili, ljudi razmišljaju na 100 godine, 200 godine unapred. Znači, može jednog dana se nešto vratiti, a naše nikad to nisu zaštitili. To se ono nosilo... Bilo onako... Ta srpska komotnost, ja se slažem. Izvinja se, kao što je Goran Bregović zaštitio, čuo sam čak da je Moravac, neke mi izvine, zaštitio neke mnoge pesme, kad prođe neki 50 godina, ostaje... Da, pamtit će se Goran Bregović. Čoveku, da. Ali ta srpska komotnost, mi se i dalje, mi smo mala zemlja. I brojčano imamo velike ljude u maloj zemlji s kojima možemo se ponositi u svetu, ali mi se sad ponašamo kao da nas ima 300 miliona. Mi se tako ponašamo komotno prema našem nacionalnom blagu. To je opet nedostatak strategije. I negde, meni je žao, jednoga dana ispašće da su Ćevapčići, ne znam, iz Hrvatske, ispašće da su Ražnjići negde. To sad kaže da Miroslav Evanđelje njihovo, da postoji još jedan drugi Miroslav koji nije... A zašto ne bi kad to nas ne interesuje? Jer, ajde gledamo svetski bitno. Svetu je bitno, a takve stvari ostanu. Šta njih briga što... Ko će to rešiti između dva mala naroda? Da li će Sioux ili Čiroki da uzmu, to je zaista nebitno. Jer mene dolazili su iz Haškog tribunala neki zvaničnici i poprilično su sumnjičavi prema Srbima. Ja sam im rekao, prva glupost koja možda se čuje u Srbiji je da na Balkanu ima nevinih. Na Balkanu nema nevinih. Ovde svi krivi. I tako, za taj odnos prema našoj kulturi, prema našem kulturnom nasleđu, isključivi krivi smo mi. Nemo mi koga da krivi. Ako jedna stvar stoji i niko je neće, a naša je, 20 godina, pa što ne bi uzele komšije? To je meni logično. Niko neće odavde. Naravno. Da li je istina da su postojala, ja sam pročio, 42 jela od šljive i suve šljive? Ja mislim da ima više. Hajde ba da objasnimo ljudima. Ja lično mislim, prvo, ta kuhinja, ja imam kod mene u jelovniku minimalno 10 jela koje imaju šljive. Suve šljive. I mogu bih još, recimo, somovina, možda jedna od najbolje prodavanih jela kod mene je somovina u sosu suvišljiva. Kremenadle u sosu suvišljiva. Šta to znači? To su ona slatko-kisela jela, sweet and sour, što ceo zapad jede. I šljiva je odlična stvar za čišćenje organizma. Svi znaju ko je kuvao kompot od šljiva, svi znaju zašto se jede pita od šljiva i naš narod je to od uvek znao. Vojvođani imaju najbolju sklonost u spremanju njihovih hrane i sosova gde je šljiva vrlo često bolja od višanja koje oni isto koriste. I to je tehnološki prihvatljivo, ima je 365 dana u godini. Možda od svog voća na ovim prostorima ekološki najispravnije voće je šljiva. Znači, može se pravi rakija, može se suši, može se kuva i džemovi, može se kuva i pekmezi. Šljiva je možda naj, ajde da kažemo, bogougodna voćka ovih prostora. A zašto nije iskorišteno? Ti si iz kraja u kome, kažu, najkvalitetnije šljiva i ostaju truli i propada. Ja moram da kažem da Čačak, Požega, Arilje, Valjevo, Kragujevac, mi imamo problem jedan, mi nemamo više stanovništva na selu. Koje može da bere. Koje može da obere, možemo mi da posadimo, jer nesrećne 70. godine trasirale su Srbiju. Srbija je počela da propada onoga trenutka kad su otvorene šivare po Srbiji. Kad su sve žene se zaposlile u šivaru i nisu htjele budu domaćice, nisu htjele prave sir i kajmak, sad ću ja da imam moju platu, sad ću ja da kupim cipele na štiku. Pa ćeš da vidiš ti koga je država. Da, može i tako redom. I to je početak srpske propasti. Te šivare su spomenik našoj gluposti, neobrađene njive, neobrani voćnjaci su spomenici naše gluposti.
Danas imamo ljude koji 20 godina su na takozvanom čekanju, čekaju neki posao da počne, imaju zemlju, imaju kuće, ali se oni predstavljaju kao socijalni problemi po gradovima. To je naša slabost. Imaš ti problem kao ćeš da zaposliš kelnera? Imam problem. I kuhara? Imam problem što se tiče u Srbiji, to Amerikanci zovu overqualified ili svi su prekvalifikovani. Na konkurs za direktora... Ti si za njega sitna riba, jel? Ne, za konkurs za direktora javi se preko 100 ljudi, za posao pomoćnog radnika dvoje, troje. Jer neće niko da radi. Zaista? Najstvarnije. A koliko ti plaćaš kuvara, recimo, dobro? Pa ne mogu da kažem numerički platu zbog poreznika, ali dve doktorske plate. Kuvara, dobro. Tako je. Pa čestitam. Hvala ti što si bio u emisiji Reč više. Pošto znam da dosta čitaš, hoću ti pokloniti knjigu Jovanovo zaveštanje. To je moj novi roman. Prethodni znam da si pročitao, smo pričali jesam, o njemu. Jesam, moram da pročitam. Moraš da pročitaš. Tako. Moram da pročitam. Dakle, reč je o Miroslavu Evanđelju, jedan trio, baš onome što smo malo prepomenuli. Malo ljudi na našoj tradiciji. Ima dosta i kuhinje naše ovde unutra. One hilandarske, svetogorske, pa... A bez kuhinje ne bismo nas dvojice ni bili živi danas. Da, znaš. I ne bismo postali prijatelji, da nije bilo dobre tvoje kuhinje. I to je možda tačno. Preko dobrog zaloga se ljudi upoznaju. Jeste. Hvala ti još jednom. A pošto gledao se, bila emisija Reč više, bio Miki Avramović, ja ga pošto ga zove Miki, je li tako? Kafeđije ovdašnji. Nadam se rekao nešto više nego u svom restoranu. A ako mislite da nije, pođite u njegov restoran, pa poslušajte. Nadam se sledeći put neko isto ovako interesantan gost.